Dragi gosti, poštovani ljubitelji umetnosti, imam posebno zadovoljstvo i čast večeras u ovom našem obnovljenom prostoru, rekonstruisanom, da govorim na otvaranju jedne samostalne izložbe koja je to prvi put predstavljenog poznatog srpskog vajara Đorđa Aralicu sa svojom izložbom koja je putovala po Srbiji, malo pre smo pričali o Nišu, bila je u Rusovoj galeriji u Beogradu, a prvenstveno nam je zadovoljstvo jer smo ove godine na konkursu Ministarstva kulture dobili određena finansijska sredstva kojim smo zahvaljujući našim programima i našem godišnjem programu dobili sredstva za renoviranje galerijskog prostora i deo novca je stigao od ministarstva, deo je stigao od sopstvenih sredstava kulturnog centra, deo od lokalne samouprave i mislim da je ovaj prostor zasijao punim sjajem. Zgrada je, kao što znate, iz 1906. godine i prosto traži još neke rekonstrukcije, ali mislim da je ovaj prostor zaživeo posle dugog niza godina onako kako treba da bude. Takođe, Kulturni centar sledeće godine slavi 55 godine i mislim da je to jedan jubilej koji prosto bi trebalo da obeležimo na neki način. Počeli smo izradu novog sajta, mislim da će to uticati na posećenost i na vidljivost naše institucije, ne samo u našim lokalnim okvirima, nego i u celoj zemlji, a posebno bi se zahvalila i moj kolegi Filipu Kovačiću, koji je bio nosilac tog projekta, koji je napisao projekat za Ministarstvo kulture. Mislim da je večerašnja izložba, malo pre smo i pričali o televiziji kako je došlo do te saradnje, mislim da je večerašnja izložba nešto što već dugo godina nismo videli u gradu, prosto jedna prava, snažna, vajarska izložba jednog umetnika koji, mislim da sa svakom svojom izložbom nešto prateći to šta je on radio i nešto što bih rekla na otvaranju, mislim da je svakom svojom izložbom pokazao nešto novo i nametnuo neku novu temu. Ova izložba, kao što Đorđe reče, to su radovi stari do 3 godine i mislim da predstavljaju jedan deo tog njegovog stvaralaštva u ovom čudnom malom materijalu za skulpturu, u ovim lancima. S druge strane, mislim da je koliko god deluju onako čelični jaki, oni su s druge strane prozračni i deluju onako, baš onako kako treba da deluje jedna skulptura ovoga formata. Ovi predmeti koji nisu upotrebni, kao što malo pre gospodin Aralica reče o gostovanju na televiziji, najviše večeras vidimo šešira koji imaju neku svoju verovatnu i simboličku priču i to je jedna sasvim drugačija vajarska priča od onih koje smo verovatno videli negdje u nekim drugim prostorima. Đorđe Aralica je poznati umetnik koji je član URUS-a dugo godina, predsednik nadzornog odbora umetnica, velikim brojem izlaganja u zemlji i inostranstvu i mislim da je njegovo pojavljivanje u galeriji Kulturnog centra čast i zadovoljstvo i mislim da je svakako ovo jedna kvalitetna i izvanredna izložba koja zaslužuje pažnju i koja će svakako dovesti veliki broj naše publike da je poseti. Ja bih vam se zahvalila i da predala reč Đorđu da se obrati. Hvala. Ja se zahvaljam s ovim ovako divnim toplim rečima, zahvaljam se svima vama koji ste došli večeras, a unapred se zahvaljam i svima onim koji će doći da vide izložbu tokom njenog trajanja. I nadam se da će ovaj afirmativni trend, što se tiče umetnosti, skulpture i uopšte bilo koje vrste umetnosti da se nastavlja, znači radi do prakse o rekonstrukciji, o novim prostorima, o novim kolonijama, o novim izlagačima i tako dalje. Hvala još jednom. Možemo da konstatujemo da je izložba otvorena. Ja sam
Hvala